Gdje ste ljudi? Dobro došli do Au, Samo je Joyfu 99 u kafu. i danas nastavimo naše majke preživljavanje. Mi smo davno snimali kako ja vidim. Jesmo Smite. Smite. Ne, jesmo bili snimili 3 epizode odjednom u Minecraftu pa... Smite. Dobro, i Smite smo snimali, to je pokušavali. Pokušali. Okay. Da je ovdje ulepšam. U prošloj epizodi Đole je napravio rasijsku šalu. Nije šala, nego je uvredio... Šta sve nije uvredio? Oh, fuck. Nešto sam zajebao. I zajebo sve ja. Nego, u ovoj epizodi imamo da popravljamo ovo ovdje oko, nešto radimo tu. Zato pečemo ovaj kamen ovdje. I Lepo. tako. Aha. Wow. Ja gledam samo, koliko imamo mi mjesta da idemo levo i desno. Dobro, desno imam puno, levo. Levo nemam baš puno. Nemam ono koliko hoćemo, nego imamo ograničenje. Ne, gledaj što ćemo raditi. Imamo ograničenje, da. Možemo ovdje napravimo sobu i ovdje ne, ovdje hodnik do dole, a ovdje ko neku sobu koju samo uđemo i izađemo, koja će nam biti tu potrebna. Znači Soba za čestove ovo, levo ovdje. ti praviš ovo isto kao na serveru. Koje? Na onom... Ne, ja na onom serveru pravim isto ko ovo. Pa to. Pa to, Šta? Ti na onom serveru praviš isto kao ovo. da. Pa prvo sam ovo napravio pa na ovom serveru. Pa nisi baš isto. Prije smo imali onako... Još je 4 puta. Jedan je put tvoju čest sobe, ne. Imali smo 2 puta čest. Evo ga Đoletova matematika. Ne, imali smo... Bilo je nešto levo desno. Imali smo jedan put za čestove. Ja. Jedan put za A da, imali smo jedan put, izvini. Da skopamo skroz dole. Imali smo jedan put za napitke i ulaz valjda. Čekaj, na kom serveru ti govoriš? Na govorim bre neke preživljavanje. A Minecraft preživljavanje? Da. Ajmo slično tome. E sad. Da. A. Hoćemo... Šta ćemo prvo radimo? Prvo ću samo ovdje popravim, pa onda ono... Ovdje. Ne, pitam koji ćemo sobu prvo radimo. A, sobu za često. Znači ovo ovdje. Nego prvo moram ovo ovdje da uradim. Oh, fuck. Treba ti stone, nima stone. Ne, imam stone, nego gledam da li ovo mogu da... Jep, mogu. Vajte. Prosto evo. Da ga malo pomerim. Znači desno pravim ovu sobu da krenem to jest. Aha. Ti kreni. Njen TNT. Pukni bona! Sjebao sam ceo ulaz. Jo, teto. Znaš? Aha. Bukao pogled. Ne vez. Imam blokove da popravim. Ja se igram s TNT-em, ne ti. Fire hole, bitches! Jel' tako bilo? A ne, nije. Ja, da, bilo je jedno nas. Oh, fuck, bang. Da, Kako ti to djelovalo damage? nije mi bilo damage. Jeste, udarno. Ne mi nestala jedna. E sad beži. Jej, rupa. Nemam više TNT-a. Ne, nije. Au! Nisam jednoj wood. Wow, what the fuck, šta ovo laga više? Nego... nešto želim da kažem. Nešto Luka želi da kaže. Minecraft je ekstra. To je to. To je to. Minecraft je mnogo ekstra. Da dok već pričamo o Minecraftu, kao što ste vidjeli, kupili sam premium. Novi čurno glavu. Ne, neka linijica vidim kao. Evo čurno. Okej.
Mali nije ti u glavi. Znači ja nemam nijedan pek. A da, Zato što pukni. si sirotinja. Mi bio puku beš. Nemam pojma, valjda jest. A, Totalno sam zaboravio. Evo ga je, stavim pek. Napravit ću stvari jedan metal pek. Treba će. A nemam puka. napravi metal, nemoj ko najveći seljačina. Imamo mi brown drveta. What the fuck, odakle jaje? Koji jaje? Lano jaje iz zemlje se pojavilo. Ne znam. Ne znam kako. Mislim kad ti možda nešto posrao. Moguće. Moguće. Nisi ti Ne možda znam, u da. tajnosti kokoška? To su moji najveći neprijatelji. Fuck. Istina. Da, ti si pačka onda. Jer ti ne voliš kokoške. I zato si pačka. To je sužno pač. Ej. Ružna ti faca. Tebi je ružno pač. Ček se. Nego, ajde pričamo malo o čipsu. Da. Ovi čipsi domaćinski, onaj zeleni. Je odvratan. Meni onako mogu da ga jedem, ali ne prija. Ti možeš sve da jedeš. Ej, si primao vakcine ti? A? Si primao vakcine? Ne, sutra. Ja sam trebao danas, ali sprimo i... Oh my god! Što mi sjeba, au. Au. Pst, snimam. Pa snimam. Mislim neki A, evo, blok. saznao sam. Okej. Znači to samo staviš, znaš kako? Stavimo ovdje jednu zemlju i a može to. Ej, Ne može zbog torča. sad radi. To možeš, ne mislim. Ne može. Evo, stani. Mora gleda... Ja sam redstone manijak. Tako. A to je razlog kao pre, nego ne se postavi blok. Đole. Ja sam redstone manijak. Fuck! A, okej, to si ti greš. Tako. Ja ne znam koliko široko pravimo sad uopšte. Kako da je napravim? 10 puta 10. Evo, fuck. Ako, znači... Ako je ulaz negdje ovdje... Chips. Tako, jest. 1, 2, 3, 4, 5... Ok, 5 je do ovdje. Ako ne mogu, moram 11 puta 11, pošto je... Prolaz samo jedno široko. Aj mi pričaj malo o tome. Evo ovako, pošto je... Dosta! 1, 2, 3, 4, 5. Ovdje. Da li ti treba odrasao čovjek? Izvini. What? Fuck, nisam... Jebem ti efficiency 4 samo. Sta ovdje. Ovdje je granica. Vidiš, Ja ti zna... Aha. Označio sam. znači, od ove kabel su nam opti. do tamo. To je 10 puta 10. To je 11 puta 11. A do tamo? Pa nisam ti izmerio, bre. Ajmo merima Đole, ajmo. Brajima. Nismo se ugrali, čali. Ako je ovdje zid, znači... Pitaj Paju! Čekaj. Stavi pauzu i pitaj ga. Snimam! Nije. Pitaj ga! Tijeći go, čekaj. Pitaj ga odmah! Čali, pitajte Luka da li smijemo da uzmemo 20 evra sa tvoje kartice. 25. A? A on će da. On ima A? ono pare. Znam da može sad tek posle prvog. Posle prvog? Okej, Posle prvog? da. Pa danas je 30. Utorak, u sredu. U sredu. Znači sutra. Posle prvog. A po... Pauzu prvo. U sredu. E ti snimaš? Da. Tamo negdje. Sredu. Čekaj, treba mi za Ne nešto. znam, vidit ću, moram u banku. A, dokle kopam? Nisam znači pa pričati. Aj, Ćale, pa pita si me da pita. 1300 dinara. Dobro, Ili 20 evra. ne za to. zaposli se. Snimam, ne mogu sad ti pričam. Kad završim, 1, 2, 3, 4, 5, čekaj onako, imam jednu, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Čekaj, kako?
A, okej. Pa broj, ajde, šta? Pa Šta šta mi samo pričaš? staviš? 1, Šta 2, staješ 3, stalno? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dobre. Nemam pojma da brojim. Imam 5 iz matematike. Što sad si kurčiš u matematici? Mhm. A fuck, upao sam šup. A danas dobio 5 iz francuskog, pa i to ima skurčio. Čuti ti bre. Pa ti nikad nisi dobio 5 iz francuskog. Dobio sam 4 iz francuskog i to na kvarno. Jesam da čisto. Dobio sam najlaži kontrol nikad. Znaš će fora što ti imaš sve neke proste i nove nastavnike. A tamo u mojoj smeni čovječe sve Ćuti, neke bre! babe ide. Ona tvoja nastavnik francuskog, pazio. Jedan dan što je predavalo kod nas, pošto moj nastavnik je bio bolestan. Znam, rekao si drug je plakao. Ne, drug Jer plako. je dobio dvojku. Da, lik jedva dobije dvojku i nastavnik ga pitao hoće 2, evo i dao mu 2. Jer je čitao, jer je samo pročitao na francuskom nešto i rekao evo ti 2. On naravno kaže hoću. A sad je dobio keca. Ne, ta nastavnica je... Kako kažem... Živac! Tako. Bukvalno vi nešto pogrešite i ona odmah, si ti normalan? Imaš ti zdravstvenu kartu? Tako Probleme. ne. Kaže idi u Lazu, leči se. Knjižicu, ne kartu, ja razmišljam. A zato daje, ne toliko luka. A, Gle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da treba 11 ovdje. a tu, okej, sjebat ću. Nego, znaš, ona fora nešto predaje na francuskom i onda povezuje nešto sa srpskim. Ne znam, nešto sa ranim glagolskim pridom, otkud znam. I sad Filip iz mog. Banza, On, ili drugi. da. Ne, Banza. On kaže, nastavnica kaže nešto tako, to se zove tako, a on kaže isto se zove aktiv. Ona, ne aktiv ti ovo ovdje. Nemam pojma, tako nešto. Ispalo da nastavnica govorila nešto pogrešno, totalno. I Filip govorio tačno. I nastavnica rekla razredno i to. I razredna misli sad da Filip laže. A Filip bio tačan i to nastavnik iz srpskog potvrdio. I to nastavnik je srpsko potvrdio za francuski, naravno. Ne za francuski, bilo je za srpski. A srpski, mi francuski si rekao. Da, nešto nastavnica govorila o srpskom. A ona, znaš, ona malo... Tvrdoglava. Ide glavom o zid. Majke mi je... Da Tvrdoglava. vidiš u času, onda tog dana kaže, dobro doći ću na 5. času, imate tad srpski i pitat ćemo nastavnika. I nastavnik naravno nije htio se meša s njom zato što je nastavnik znao da je ona malo luda. I nastavnik kaže, Milice, evo sad ću ti pročitati ovo, i otvara knjigu lano i nastavnica mu zatvara iz ruke i govori mu ne, kaži kako jeste, znaš. Možda zamisliš. I poslije Filip ponovo tera po svom što je tačno. I nastavica se naljutila, počela se dere da udara nogama o pod. Znaš kako je bilo smešno. Šta radiš mi to? Napravim krugove. I poslije se naljutila skroz i otišla, znaš, kroz vrata. Znaš kako se Što je naljutila, na. Na Banzu. Koji je odličan. Koji je štreber. Šta im nije štreber? Štreber? Željko je štreber. A Željko je štreber. Željko je... 100% znate koji je Banza. Bio u jednom klipu. Da, u starom klipu GTA. Sad, šta ima još novo? Huda, idemo na rekreativnu, petak. Danas je Ja. ponedjeljak. Evo, moramo da snimamo za 3 dana. Ja! Danas je jebe mu Đole, mi moramo snimamo! Te su naprijed da snimamo. Nemam drva, evo pa ovo se stavio. Nikao, svi mi podsjetite trebamo naprijed da snimam. To je jedan gaming show trebaš ti naprijed da snimiš. Da li si postavio pesam? Zato što nemam belo drvo. Jedan koji igricu možeš to radiš. Kaži.